Dobro večer, dragi slušaoci, dragi gledaoci. Evo nas u 25. izdanju Biblioteke likova. Sigurno ste čekali ovu emisiju, ja sam je dugo i najavljivao. Drugar i gost večerašnje emisije je Mario Barišić, inače moj prvi komšija u Sremskim Karlovcima, čovjek sa kojim sam odrastao, koji je otišao u Kanadu 2009. godine i nismo se vidjeli nekih 6-7-8 godina pre toga. Nakon toga je on došao u Srbiju, tu smo se baš onako prisjetili nekih stvari i shvatio sam u jednom momentu da je Mario i sazreo i odrastao i bio je u ne tako, da kažemo, u poznatom okruženju, živio je u Kanadi. Kanada je generalno useljenička zemlja, kao što svi znamo, i veliki san svih naših ljudi je generalno da odu u Kanadu. To se često negde može čuti, Kanada, Nemačka, Norveška, Švedska, sve te zemlje koje kao nude neki prosperitet, taj neki američki san. Mada bi se više reklo da je kao Amerika, američki san, ali Kanada je možda i najbolji primjer ono modernog kapitalizma, ono što smo navikli da vidimo, možda ne sad više u Americi, više u Kanadi. Tako da smo pričali o nekom, kako bi on to rekao, mindsetu i dotakli smo se tih tema pre jedno dve godine kada je on bio ovde. I ovo gostovanje smo dogovarali dugo, tako da smo eto ovom prilikom se našli večeras, nas dvojica, da se malo ispričamo i da malo sa vama podelimo neka iskustva. Tako da Mario za večera za vas ima gomilu nekih informacija, dotaći ćemo se trenutne situacije, malo ćemo se dotaći naravno i posla i života u Kanadi, koliko je moguće ostvariti život, napraviti neki svoj, da kažemo, dušeni mir ili da nađemo tu neku paralelu sa životom u Srbiji i u Kanadi, tako da spremite se na jedan sjajan podcast, spremite se na dosta stvari koji su vas možda zanimale, a niste imali koga da pitate, iako na YouTube sam video dosta primjera gde ljudi mogu da nađu primere kako neko priča kako može se zaposli u Kanadi, kakav je život u Kanadi, tako da ovo mi je nekako iz prve ruke od momka koji je mlad i koji eto kao mlad je pokrenuo svoj privatni biznis, pa će nešto više o tome i da nam kaže večeras. Macika, dobro večer. Dobro večer. Drago mi smo se konačno, konačno smo se i meni pohvatali što ću da generalno ljudima da objasnim, znaš, pošto mnogo ljudi sanja, misli da je to ne znam kakav sistem, ne znam kakav život. Puno se priča, koliko čujem da znaš, ono, rastu pare na drvetu i tako dalje. Da, čuvene priče, da je u stvari... Da, tako da, ne, generalno imat ćemo onda priliku to malo da, da im dočaramo neku realniju sliku i da, u stvari, ako pogotovo neki gledalci što su mlađi ili stariji, nebitno, imaju tu neku želju da izađu napolje, ponoći se da znaju prilike šta da očekuju i čemu da se nadaju, tako da, mislim da će biti super. Da, kaži mi, ti si znači od 2009. godine kad smo se ono čuveno napili, ispratili te u beli svet, ti si od tada u Kanadi i to je generalno to je to, je li tako? Nisi menjao odredište, tu si, sad si u Torontu, čini mi se. U Torontu, da, a lepo si me otvorio, a? Kad smo otišli, kad smo te napili. Pa. Da, kao kad smo završili, znaš, ono, a bili klinci, da, pa nam je to bilo zanimljivo. Prilično, da, pa smo se, da, ono, ispratili kako Bog zapoveda. Znači, ti si u prvoj šuni Niagara Falls, je li tako bilo? Da, znači, mi smo prvo došli, kad smo se uselili, znači, ono, kao pali s neba, otišli smo, ja sam imao 14 godina, sestra 13. Otišli smo, znači, prvo smo bili u Niagari. Tamo je, ne znam, ja mislim oko 40% nešto naših ljudi, znači iz Srbije, Hrvatske, Bosne, Makedonije. Čak i u školu, na primjer, koji sam išao, to je isto zanimljivo, imali smo, znači, podeljene, kad uđeš u kantinu, podeljeni stolovi, znači, ovdje su Španci, ovdje su Srbi, ovdje su, i tako smo se mešali. Što se meni lično nikad nije svidjelo, ali da, znači, tamo smo došli, odande smo krenuli, i evo sada, prošlo je koliko sada, 10 godina, kao da sad pričamo, kao da juče bilo kad smo se ispraćali. Da, bukvalno sećam se, ono, ja idem u školu i vidim tebe, po poslednji put sam te video tamo na kapi, kako si izlazio, mislim, mi smo inače kuća do kuće, ko ne zna.
ali ovaj, kad sam te tu video i od tada, evo i sad kad pogledam, kao da nije prošlo vremena, kao da nije tih 10 godina prošlo, da. Ali da nije prošlo, da, jako interesantno. Pogotovo sad zadnji put, kad sam, ja koliko sam bio 2 puta do sada, ono, kad sam prvi put došao. Da, jeste, jeste. Znaš, ono, tu mi je trebalo koliko, 5-10 minuta, ono, kao da nikad nisam ne otišao, znaš. Da, ono, bukvalno, da, kao da si bio u Novom Sadu kod babe, znaš, ono, kao standardno vratio se nazad, da. Neverovatno, neverovatno, da. A kaži mi, ovaj, kad si došao tamo, znači, dočekalo te ono standardno upoznavanje, neki novi život, neka nova sredina. Kako ti je palo to? Je li ti bilo teško, je li ti bilo lako? Pa sad vidi ovako, meni i sestri, mi smo, zato ja kažem, nisam jako merodavan da, ja sam tada imao 14 godina, razumiješ, nama je bilo jako teško, jesi ti mislio, znaš, 14 godina napuštaš, ti si mislio da sve ti je tamo, razumiješ, iako život nisi praktično ni počeo. Ove, a sam uvek gledao sa strane, i od, čak i od malih novela, od početka, roditelji i druge ljude, kako se adaptiraju na taj sistem, znaš. Ovaj, meni lično da, meni je bilo teško zato što mi svo društvo sve je bilo tamo, znaš, onda bi trebalo jedno godinu, dve, znaš, da upoznam, prvo sam se družio sa našima dok ono, nisam prešao tu jezičku barijeru i to. I, ovaj, i onda posle, polako se aklimatizuju, znaš, kao dete, lakše, ali zanimljiva stvar je, na primjer, gledati starije ljudi ili, na primjer, roditelji. Perfektan primjer su moja mama i tata, jel? Jer je... Znači, moj tata je došao ovdje što on kaže s namjerom da ne jebe. Jel? On je došao i rekao, je vidi ovako, mi idemo tamo. I on je sebi zacrtao neku sliku, jer to je ono što sam teo malo da skrenem pažnju ljudima, gdje oni misle, imaju previše nekih nadanja, nekih očekivanja i nešto kad negdje idu, a pritom imaju pojma kako sistem funkcioniš. Žana je došla, mama moja, jel? Sa ubeđenjem nekim da je ovdje, ne znam, cveta i ruža, da će to sve biti neki lalalen, jel? Gdje je, na primjer, tata došao ovdje s namjerom što on kaže, jel da ne jebe, da ide da radi, znaš ono. Da, spremio se na taj prvi udar kao ovaj, varijanta radiću, spreman sam da idem da giljam, i on ima neku realniju sliku. Pa vidi sad, u tome se i radi, u tome i problem. Što realnost je vrlo interesantna stvar, jer je to, u stvari ti stvaraš svoju realnost u glavi, kako ti ubediš sebe, kako će ti biti, i sve kad njih dvoje pogledaš, znaš, vrlo različit mentalni sklop, znaš, oni s tim ili oni dan danas ide i, znaš, ono radi po 12, 30, 40 sati na dan. Da, isplati se, ali opet, znaš, gledaš drugu stranu, kakav život živiš, znaš, i on sad čeka neku penziju, nešto, da li će da se vrati, što on viče da idem na Dunav, da idem na Dunav, da idem na Dunav, gdje mama opet još uvijek sanja o nekom održi, tu nju je malo sistem razočarao, jel, ona se nečemu drugom nadala, pokušala je to da izgura, i tako je što, znaš, napred, nazad, ali uglavnom, ovaj, znaš, s kakvom percepcijom kreneš, obično se dešava da ti tako i bude. Tako da je vrlo bitno ako gledaju ljudi da li hoće da izađu bilo gde, da li je to ovde, da li živiš u Srbiji, nije uopšte bitno, znaš. Kako sebe ubediš, kako ti, obično ti tako na kraju i bude. Tako da, je. Da, znači, u suštini vi ste se ono, imali ste, znači, različito navikavanje. Negde je, ovaj, Ćale bio u fazonu, hoću da radim, idem da giljam. Mama nije imala taj verovatno ovaj segment, ona mislila da je sistem uređeni nego ovde verovatno, pa je tu bilo nekih tumbanja. A kako je tebi to se palo? Mislim, kao srednjoškolcu, da kažem, ti si već bio tad high school, čini mi se, njihov. Da, ja sam tada po njihovu krenuo, to je 9. razred, jel, ili? Da. Nešto između kao naše osnovne i srednje škole. Neka varijanta, da. Da. Pa kažem, u početku je bilo dosta teško, jer u tom smislu što meni ceo svet bio tamo, ja se sjećam, ono, ovaj, ja sam išao u Žarku Zrenje, moj sad u školu, i sjećam se zadnjih dana kad su mi ispisivali, pa sam došao kući, plačem, znaš, ono, ja sam sebe tad ubedio, sve mi je tu. I onda smo imali taj ispraćaj koji si pomenuo već na početku, znaš, i onda to je sve, ono, sjećam se, ja se tušim, plačen je vega zato što svet je tu i sad ti kad si došao ovdje, znaš, sve je novo. Ja sveći, mi smo ušli, naši ljudi su nas dočekali, ovaj, pripremili nam ono neku hranu, stan, šta ja znam, znaš, ono došlo, oni su nas pokupili s aerodroma, doveli do kuće, ono, sećam se prvi dan, ono, ležim u krevetu, znači cijela ta slika, sve je nešto kao nerealno, znaš, ležim u krevetu u nekoj sobi, samo u krevet, ono, kao u zatvoru, znaš, ovaj, i sad se sjećam se svega toga, kao, znaš, ispisali mi škole, s vama se rastajem, sve, došao sam, ovdje šta ću, znaš, ono, sve nekad, kao u crnu sobu da si ušao. I onda, ono, polako, znaš, polako se aklimatizuješ, navikavaš se. Ja sam igrao u to vrijeme, ovaj, igrice neke na kompjuteru, pa sam, ovaj,
i nekako je ostao u dodiru i s vama malo više i to. Ovaj. Pa je, u tu neku ruku mi je bilo lakše, ali trebalo mi jedno godinu, dve da se, ovaj, da se naviknem. Da mogu da počnem, što se kaže, nekako da dišim, da živim, da vidiš kako se ljudi kreću. Sjećam se ovih naših ljudi što su ovdje bili, meni su oni bili kao stranci, znači oni su imali neki drugi mentalni sklop ovdje, jel? I neki drugi način zabavljanja i svega, gdje nama, pogotovo kad dođeš sa 14 godina, najnormalnije da ideš i danas, ono što ti kažeš, popiješ, ideš društvo, misliš da si ne znam šta. Ma da, kao kod... zapališ joint, kao, znaš, 14 godina, kao prebiješ čoveka iz bode. Da, kad smo ja i buđeli, išli dole bočkice, igramo, kako se zove, dobro u kazinu. Dobro, o tome sad ne bi smjeli da pričamo, pošto taj kazino i dalje postoji, a i dalje zabranjeno kockanjima, leticima, ali ovim putem pozdravljamo buđu, tako da nismo ništa loše mislili. Ništa nismo loše mislili, da, uglavnom da dođeš ovdje gdje su ti djeca, razumeš, oni još do 15-16 godina idu ono po kućama, znaš ono za onaj Halloween, pa idu onaj... Trick or treat, da, standardno. Da, trick or treat. Tako da je mnogo drugačije, znaš, ja mi trebalo vremena da se na to naviknem i polako da uđem u to. Ovaj, uvijek sam furao neku svoju priču što mi je sad kad pogledam nazad mnogo pomogli, ali nikad nisam išao, ja lično, po tom nekom da pratim neki sistem, jer... Meni lično, znači, da li u Srbiji, da li u Kanadi, generalno sistem ne valja. Gurate u nešto, znači, mimo samo spoznaje, mimo ičega, gurate, ideš ka nečemu u nekom životu koji ti, pre svega, nisi sam sebi kreirao, znači, ne znaš šta hoćeš, a ideš ka nečemu, zato što si imaš neke ubeđenja od roditelja, od škole, od sisteme, da je ovo, ne znam kako i ne znam šta, pritom te niko ne pita da li si ti tim zadovoljan ili nisi. I što je najgore, toliko ti se mozak ispira da ni sam sebe ne postavljaš ta pitanja. Meni lično što je drago što sam od malih nogu jel, ovaj, to uvideo i počeo da furam neku svoju priču i da guram neki svoj put i to mi se, hvala Bogu, isplatilo. Da, znači, sam sistem, a kakav je sistem prema nekome ko hoće da se školuje, recimo, da tamo ide na fakultet, da... Je li imaš priliku za neku stipendiju ili te onako... Imaš. Imao sam par dobra što su dobili, da, zavisi možda da li to u sportu, da li u nekim tim takmičenjima ovaj, školskim i to ima prilike, ali ja volim da pričam generalno, znači ok, pričamo o stipendiji, to je možda 10% učenika, da. Lupam brojeva, ali ajde, mali procenat, gdje ti imaš 90% učenika koji idu, evo ja, ovo je uvijek moj argument bio što se tiče školovanja, znači evo ti mi reci, koja je poenta škole? Pojenta škola dobiješ diplomu, da ideš da izguraš neki put, da nađeš neki posao, da bi mogao da stvaraš novac i da živiš neki lep život. Jel tako? E sad ovako, prvo školom je užasno skupo, to je broj jedan. Broj dva, što se tiče ovaj, sad sam izgubio što da kažem, ajde ovo samo kad te vratit ću se na ovo, pitanje ponovno pitanje, sad sam izgubio što sam te da kažem zbog ovoga. Ovaj, ajde da, hoćeš da ponovim pitanje? Ponovim pitanje pa ćemo izgubiti. Da napravimo kad. Kakav je sistem obrazovanja u Kanadi? Da li ti pruža mogućnost da se visoko obrazuješ, da kažem da završiš fakultet i da sa tim istim fakultetom nađeš negde posao? Kakvi su uslovi? Da, ne, sistem generalno, sistem obrazovanja je, što ja kažem, super, ali nikako ne valja. Iz prostog razloga što te škola... Znači da, imaju učenici prilike da dobiju stipendije, imaju znači sto tih malih stvari gdje mogu da dobiju neko financiranje ili nešto u tom pogledu, ali generalno 90% učenika nema tu priliku. I oni ti onda država ti da novac dati, znači zavisi kod školovanja, prvo užasno skupo, znači da li je to 50, 60, 100 hiljada, znaš. I ti sad završiš školu i ti krećeš život sa 50-100 hiljada duga. I pritom zaposliti se u toj nekoj industriji da se sve polako privatizuje, nije ni malo lako. Znači, ti si završio i sad si kao, evo, tu sam, imam diplomu, imam 50 hiljada duga. Poenta školovanja, znači, je da se školuješ, dobiješ neku diplomu, dobiješ neki posao da bi mogao stvaraš neke pare i lepo da živiš. To se možemo složiti, jel? Moje pitanje je zašto kroz cijelo to školanje u bilo kom sistemu, da li bilo u Srbiji, bilo u Kanadi, bilo gdje, nikad te niko ne nauči kako se pare stvaraju. Znači moraš, novac nije bitan, neće te učiniti srećim, ali jako bitan za neki način života i da možeš da radiš ono što stvarno hoćeš da radiš. Prolaziš kroz neko školanje, prolaziš kroz neki sistem, nemaš
samo spoznaje, kažeš da, to je to što hoće, nego 90% ljudi završava nešto zato što mu je mama rekla, tata rekao ili tako im je. Ovdje dosta ima tih Kineza i Indijaca i to, pa je to kulturi, znaš, doktor, advokat i to su ta zanimanja. I onda oni završe sa nekim, jel, 50.000 duga. Nikad ih niko nije učio kako se pare prave. Pare ne možeš stvoriti i napraviti tako što će da radiš, zato što imaš neke principe koje moraš da pratiš i koje moraš da naučiš da bi mogao da stvaraš i da uvećavaš taj kapital. Zato imaš puno, i kad ustoji puno lekara, puno advokata koji su drugima do ovdje i ne znaju šta će. Razumiješ? Znači, ako je cijela poenta sistema i školovanja, da živiš taj neki život, da imaš, da stvoriš taj neki novac, kako to da ni kroz nijedan predmet, kroz ništa mi ne učimo kako se taj kapital stvari, koji je princip novca. Tako da to je moje mišljenje. Znači, ti si na kraju faktički nakon ono završene, kako da kažem, srednje škole, ti si se usmeravao na neki biznis ili si u stvari ušao u taj svoj sistem da nekako pokušaš da radiš na poslu, pokušaš da stvoriš svoj kapital ili ti je i opet negde u ruku bilo bitno što ti kažeš da samog sebe spoznaš, možda ne kroz obrazovanje, ali generalno kroz neko drugo životno iskustvo, a da nije vezano usko za sticanje kapitala. Pa evo ako, znači ja sam, moje lično iskustvo je bilo, znači ja sam završio srednju školu, ja sam hteo, znači otprilike od 10. razreda do kraja, znači dok nisam upisao koleđ, ja sam hteo da postanem policajac. To mi je bila neka kao vizija. Sam mi to pričao, da. Da, ja sam imao, moje ubeđenje bilo da ću, ja sam bio kao užasno pravedan i znaš, ono moram, sve mora biti kako treba. Moram, ja sam imao načela, da. Da, ja sam imao ubeđenje da ću ja da promenim taj sistem koji je pun korupcije, puno ovoga, puno naš. A klinac sam bio, znaš. Ja sam ušao u to, upisao sam kriminologiju i u prvoj godini, čak sam bio i dobar učenik, jel, imao sam okej ocene. I uvijek sam shvatio kad su pogledali statistiku i kad su pogledali, ono, kad su mi objasnili sve šta se tu dešava, to znači pravde nema nigde. I tu sam negdje shvatio da pravda generalno ne postoji. I počnem jednostavno da prihvatam činjenicu da znaš, ono, gdje god da se, znači gura iz sebe i gradi neki svoj svijet, ja to za čega se boriš na nekom tipa pravde, jel? Vidi, nigde neće završiti. I onda je bilo ono kao, okay, šta ću sada, znaš, sad ja sedim i razmišljam, znam da hoću to da odustanem od toga. Ajde, reku, negde mi je došlo u glavu da upišem business accounting, management. Uglavnom, i odem zadnji semestar, mislim, pred kraj semestra, odem, ispišem se iz kriminologije, upišem se na business, krenem tu isto, uradim do semestra, iste stvar, stignem do kraja, dobre ocjene, sve. I ono sam sebe počne i zapitam se, znaš, ono, čekaj, imam jedan predmet koji me zanima, na primjer. Imam ostalih 10 predmeta koji nemaju veze s tim za čega sam ja, gdje sam krenuo. Svijet je pun informacija, ima knjiga koji su, znači, doktori pisali, koji su pisali, znači, ljudi koji su u tim poljima, što ja hoću da naučim jako visoko i koji ti daju to usmjereno znanje što meni treba da bi nešto izgradio. Ja sam sad rekao, čekaj, zašto trošim vreme? Tu sam u stvari iskapirao, čekaj, pa ja ću ovo završiti i počet ću život s nekih 25 godina, bit ću ne na nuli, nego u minusu 25.000. Ili taj ceo sistem, ti moraš da razumeš da srednja klasa drži sistem. Znači, ti si guran kroz neki sistem, nisu te naučeni osnovni principi življenja generalno, ne samo para, nego generalno. I ti si sada došli, i šta onda se, šta kreće onda? Znači, ovdje imaš 40, 50, 100.000. Počinješ da ideš, tražiš posao, obično ne mogu odmah da ga nađu. Znači, primoran si da odmah ideš i da radiš. Dakle, posla nema odmah. Ono što kažu... Nema, to su priče. Mislim, ajde, neću da pričam generalno, da ne kažem sad za nikog, jel, ili nizakog. Ali generalno, da, ljudi se, nije to tako ko što se priča. Najviše zbog toga što se firme su dosta privatne. Ja kad sam otvorio svoju fitness kompaniju, znači ja sam imao ljudi koji su završavali sa PhD, koji su završavali, imao sam jednu devojku iz Rusije koja je bila na olimpijskim igrama. Ti kad tražiš posao kod privatnika, vidi, mene ne interesuje koji ti papir imaš. Znači ja uvijek kažem ovako, znači imaš te neke osnovne stvari, koliko ja mogu na tebe da računam, koliko mogu da će se ostane na tebe, da li si iskren, da li ja poslu mogu da te naučim. Posao svako može da radi, zavisi s koju poziciju trajiš, ali mogu poslati nauči. Ali te osnovne stvari, neko ćeš ti biti moj menadžer u bilo kom sektoru, a ja na tebe ne mogu da se oslonim, pa možeš ti, brate, da imaš
300 diploma i ne znam koje škole se završio, poslanić, tako da sam, a da ne kažem u selekciji, ali ja dobijem 100 rezimea i onda čak nekad i po imenu ti vidiš, znaš šta ti treba, šta ti ne, ne otvaraš to. Tako da uspeo sam da ga vidim i sa te strane, ja nisam imao multimilion dolar kompaniju, ne znam šta, radilo je super, ali uspeo sam da vidim sa te druge strane, sorry, kod privatnika kako to funkcioniše, da to... diploma, fakultet. Dakle, privatnik je faktički kao i kod nas. On u stvari od tebe traži ono što ti znaš da radiš, a ne ono što si završio. Jasno. Znači, sad si ga ubo, što se kaže. Ma da, kao poznat sam po tome. Znaš kao. Ne, to, pazi, u tome se radi. Meni lično što je uvijek najbitnije bilo, to je to neko, pogotovo kod nekih ljudi što su radili, tipa jel menadžera, da li mogu na tebe da se ostanem, ili ako tebi dam neki zadatak, ili ako smo se nešto dogovorili da treba se uraditi. A ja moram poslije da proveram 100 puta. Pa čekaj, mogu si Harvard da završiš, ali meni takav ne treba. Znaš? Da, znači ja tebe ne mogu da računam. To mi je onako na neki način jasna priča. Uvijek se timovi grade na tom poverenju. A si mi sad, Zagolico Mašto, pomenuo si da kada si studirao kriminologiju, to sam se baš upecao, da postoji izvesna korupcija u Kanadi. Jel su oni korumpirani ili je to tamo na nekom nižem nivou nego kod nas? Mislim, sigurno da ne... Ja šta sam naučio ovdje, to je ovako, manje više na nižem nivou što se toga tiče, jednostavno zato što su tim nekim policajcima, vatrogascima i malo su im veće plate nego što se kaže prosječna plata, ništa specijalno, imaju te dosta benefiti. I to tako da je država s te strane uzela ajde ja kažem preventivne mere, ne mogu pričam za sve, generalno što se toga tiče, znaš ono, evo ti 100 dolara, pusti me, toga nema, jer niko neće da rizikuje svoj posao, jeli, i sve to što su nabeđeni da imaju, da bi dobili tu neku malu nagradu ili nešto. Uglavnom, ali šta je problem, na kriminologiji šta sam naučio? Znači, to mi je baš ono, to se sećam, to kad, posle tog dana nikad nisam vidio sistem isto. Kad dođe do tih krivičnih dela i kad dođe do tih, ako vidi ovako, on je rekao, znači, kaže, 90, ja mislim da je rekao 6%. Svi tih krivičnih prijava, dela i svega toga ostane nerešeno. Čak i kad su veća, znači, ako je neka krađa, čak do neke ubistva, ako nije, ne znam kako, ja država neće financirati, nema para. I neće, sad ti dođeš, javiš se, ukrileš mi kola. Ako nemam dokaz koji upućuje direktno na tog nekog, obično se to nikad ne reši. Čak i silovanja i veći, znači, krivični. Postupci, nije to tako, znaš, sve sjajno, kako sam ja mislio. Da, dakle, ti imaš problem u stvari da ako je krivično delo bez dokaza i ako je ono u neku ruku i nerešivo, ti faktički gubiš tu neku pravnu zaštitu, znači moraš biti potpuno ubeđen da se tu nešto desilo. Po statistikama... Tako je, znači ja lično nemam dokaz, nemam papir da to kažem, znaš, neću da... Ali je verovatno i manja stopa kriminala, jel tako, u Kanadi nego u nekim drugim zemljama. Da, mislim, ok, porediš, sad zavisi s čim porediš, ali opet mora da razmišljaš, mislim, sve to ljudi tako gledaju, to je tako sjajno i ovako, inako vidi, Kanada generalno mnogo velika zemlja sa mnogo malom populacijom. Jasno, da, ogromna teritorija, da. I ti ne možeš sad da meriš crime rate u Kanadi ili i u Americi, na primjer, gde su svi ovako. Razumeš? Imaš area normalno gde ti imamo jednu Toronto, znaš, nemoj tamo da ideš, zna se gde se ide, gde se ne ide, gde su ti gangsteri te, kao svaki veći grad, ali da, mislim, generalno, ajde da kažem, manje su postupci nego negde drugi, jednostavno zato što je država mnogo velika, mnogo manje, mnogo malo nastelja, jel? I mislim da samo zbog toga, ni zbog čega. Nisu Kanađani, ne znam kako, dobri ljudi. Da. A kaži mi, sad da se vratimo na ovo što me zanimalo, ti si nakon toga, ajde da kažemo, obrazovnog puta, kada si se nekako opredelio više za akumulaciju kapitala i usmerenje u neki biznis, svoj lični, Lea mi je pričala, sestra tvoja, da je da si sam krenuo, recimo, prvi biznis je bio fitness, je li tako bilo? Da. Pa to je bilo, to je zanimljivo isto priča. Ja sam radio kao menadžer u jednoj teretani, prodavao sam membership, jer je to isto bilo, mislim, to je isto sama priča za sebe, kako sam na to, ja sam rekao, treba mi posao, ja sam u tom džimu, u teretani gde sam vežbao, ja sam otišao kod menadžera, rekao, vidi, mi treba posao, kaže, pa ne znam, kaže, imamo
imam samo da ti, imam samo za čišćenje, čistač, znaš, nemam ništa protiv, ali ja sam ono, znaš, balkanski. Pa ja te veličim na čistača. Kao druže, kao ćeš sad da bude ovaj, lagano šamaranje. Nedeljom da, i onda sad tu napokon neke priče što više nije bile istinite, kao da sam ja ne znam šta sam prodao, uradio, ovo, ono, i uglavnom sam ja izgurao tu neku poziciju, počeo sam kao, jel, samo sam prodavao taj membership, posao me promotovali za menadžera, ovaj, ali tu, e, sad tu počinje, kako sam ja u stvari krenuo sam svoj biznis, jer je bila neka devojka, neću dužim puno priču, uglavnom, ovaj, ja sam uvijek volao s klijentom da sednem i a bilo šta ti prodajem, znači moj, ja imam jako veliko što se integritet, jel kad nešto, ako radimo biznis zajedno, znači volim da to bude s obe strane. I onda se ja sam s njom i uvijek sam ono, neću ti prodam ako znam da nije za tebi. Sad tu smo mi dubili priču i kaže, ovaj, ja sam joj rekao, znači demo posle, ona mi objasnila u financijskoj situaciji sve kako jeste, kako nije, devojka je bilo ono dugo dole, što se kaže. Ja sam joj rekao, slušaj, moj posao, znači da, ok, treba ti membership, u redu sve, prodao sam još, znači, demo posle, moram da te bukiram za ovaj drugi deo, gde je kao, za ovoga fitness assessment, uglavnom šta je to, tu pokušavaju ti uvole personalni trening. Jasno, sam, da. Ja sam rekao, vidi, znaš i sama, nisi u toj situaciji da sad možeš to da priuštiš, nemoj da uzmeš. Uglavnom, ona je uzela, došla sledeći dan, nju su perovali, mečovali sa tim jednim dangubom jednom, jel? Ovaj, sad javno smo prijavili priču, ko što si to uradila, što ne znam, pritisli su je ovo ono. Znaš? Ja kažem, slušaj, mogla si mene, pitaš, ja bi ti pomogao, ne treba da mi platiš, pomogao bi ti na ovaj, na, dok vežbaš i tako dalje. Gde je glavnom sad je tu bilo dugo priča, ona glavnom na kraju mene pitala, samo je pogledala, ali to je bio taj moment, ja mislim, svako od nas ima to, taj, ono kao, znaš, sjelica se upali, ona, sećam se, ona izlazila napolje i stala i samo je pogleda i kaže, zašto ti nisi ovaj lični trener? E sad, vraćamo se na ono ubeđenja pre. Ja sam imao glavu, ja sam ja od 15. godine počeo teretanu. I mi to meni uvijek nekako bilo zanimljivo kao da probam. Ali ti sad imaš generalno ono mišljenje da u fitnessu nema para, u toj industriji nema para, previše ovaj, previše competition. Da, velika konkurencija, svi danas mogu da budu jel, personalni treneri i baš da. Puno tržište, da. Upravo, puno tržište i nema kao, znaš, nema. Pa i sad sam imao te ubeđenje, nikad nisam onih se kao, kako ona to rekla, to se, znaš, ono, op, i upali se. I kažem sebi, ovaj, dosta. I sledeći dan, znači, ja sam rekao, njima rekao, ovaj, da hoću da idem, jel, da dajem ostavku. Ovaj, i otišao sam kući i ovaj, na ovaj sajtu jedno i napisao svoj, ovaj, svoj ad. I za 2-3 dana ja dobijem poruku od jel, nekog čovjeka koji je Jevrej bio, nema sad, bitno je zato što sam ušao posle kod njih u tu zonu. I to se dobro sećam, eto ti, to su ti te stvari gde ti ljudi, znaš, ljudska percepcija. I sad majka, pošto ona je preplašena, šta ja znam, gde ćeš kod ljudi u kući, ja sad dobijem, sad ja idem, znaš, ja sad počeo sam svoje i sad ja hoću da idem i treba da idem taj prvi, jel, trening sa njim. I sad ja sam radio, išao sam kod ljudi u kuću. Nisam išao u teretanu. I sad majka kaže, pa gde ćeš ovaj... Pa kao Hanuka je, kao mama. Pa da, ne to, nego generalno kod nekog šta može ti se desi, znaš, ono je strah kovi generalno što kod ljudi isplivao. Da ona meni uspela da ubaci, tu znaš, ono je koliko god ti da si, znaš, ti se ono malo, znaš, počne bubeti neke ubaci. A uglavnom sam ja otišao. I vidio ovako, ja sam za znači ja sam pravio, ajde kažemo, $10, nije bitno, mesečno, lupam, da ne govorimo tačne cifre. Yes. Gde sam za, ušao sam tu i za mesec dana, znači preporuke, u roku od mesec dana. Ja sam, to što sam pravio mesečno sam 25 puta više pravio. Zato što sam, znači, ja su oni svi zajedno, ja sam, znači to ono bio, znači najbolja ti je kad ljudi pričaju. I ja sam u roku od mjesec dana, e, to je bio prvi put kad sam ja u stvari osjetio neki novac i gdje sam u stvari osjetio da mogu, da taj sistem nije tako kao što se priča i da možeš sam da uradiš i da uvek ima načina. Znači, to mi je otvorilo oči, znači, kad god nešto hoću da stvorim, način uvek postoji. I ne moraš da se hvataš za te grane koje, ili ti te što ja kažem, nevidljiva ruka koja te vodi kroz život, a to ti je taj sistem, gdje, kao što se može vidjeti, jel,
korona, kad je došla, taj sistem počeo malo da puca, pa su ljudi popucali, jer su se drže za tu ruku. Gde ti možeš sam da stvoriš i gde možeš sam sebi lepo da zaradiš i da napraviš, e onda je bilo ono, pošto uvek sam imao to, znaš, kao ja uvek gledam kako da iskoristim maksimalno nešto što imam. Ok, ako sam ja sad sam i napravim $100 mesečno, jel? Ok, ako smanjim svoj, što je ljudima jako velika stvar, da ja kažem, to se zove, ajde mi sad pomozi, delay gratification, kako se kaže. Sad si mene uhvatio, išao sam u Karlovačku, znaš ono. Sad si mene ljudi to... hoće sad za sad, znači oni hoće, znači vidio, ako ja pravim $100 mesečno. Odmah za odmah. Odmah za odmah. Znači, pa to je stari srpski posao, odmah. Znači, nije to srpski, to je svuda. To su ljudi generalno, ali da, odmah za odmah. Šta odmah, se kao kad treba, juče je trebalo je već kao. I gde sad dolazim ja u situaciju? Da. Kažemo, ok, pravim $100, super. Odlično mi je. Kako mogu sada da raširim? Znači, ako ja sad uzim, ako i zaposlim sad tebe, zaposlim još jedan zaposlim, znači moj prvi korak će biti da ćemo morati da se odrknem $100 i prihvatim sebi da uzem 50, a 50 da dajem ljudima. Sa tim da ću moći kroz te ljude, znači imam 24 sata na dan i dajem svih 24 sata, mogu da ga izmaksiram na recimo $1000 i da se razvaljujem. Ali kako ako napravim sistem gde mogu da zaposlim njih par i ja onda to vreme u stvari koje, znači jeste, sad ću uzeti manje, neću uzeti, uzet ću 50, ali ću kroz neko vreme, kroz godinu, dve, moći ti, ne, sad neću praviti ni 1000, koliko sam sam mogu, moći praviti 10.000, zato ću imati još njih 5, 6, 7, 8, 9, koji će isto imati 24 sata. I da je taj princip, znaš, da ljudi generalno neće to da, znaš, ono, sad mi je dobro, sad za sad, sad imam 100, ne pada mi na pamet da izgubim 50, da bi možda sutra dobio 1000 ili dve. I gde sam, tu je u stvari počela ta kompanija, jer ja nisam to počeo, u smislu da sad ću da otvorim biznis, nego upravo ovome što pričam. Ok, treniram muža, jel, čovjeka, pošto oni su jako, znaš, muško s muškim, žensko s ženskim. Znači, da, ja imaju taj, da. Da. Ok, ali čekaj, njih u kući ima 8, 9, 10. Ako ja treniram, kako mogu sada, ok, ako ja njega treniram, jel mogu nađem nekog trenera koji će trenirati ženu, pa su onda i za decu otvorili, to je u početku bilo, i zumba, i yoga, i onaj MMA, i personal trening, znači sve je bilo. Pa dobro, polako... još nisu počeli kolo da igraju. Samo što još nisu počeli kolo da igraju. Ali vidi, ja sam gledao kako da iskoristim, znaš, to je, ja sam više to gledao kao neki izbor prihoda, znaš, ono, ja sad trenam vidim. kao, ajde sad kao i moravac da naučite, kao, to mi $10, kao, ako uzmete odmah, pet je. Kao. E, tako nešto, znaš, vole, uglavnom, dobro je to bilo, ja sam počeo posle, ok, sada ajde malo da se ozbiljimo, jel, kad sam počeo to da, ok, ajde sad, znaš, kažem, da se ozbiljimo, da imamo, ne može sad to biti, ajde kolo da učimo, nego šta ću da napravimo od toga, šta ćemo da guramo. Jasne. Onda sam došao to da na taj mall sam tu normalno, da li ću jogu, zumbu, personal trening, to je na kraju gde sam ga suzio na personal trening i onda je to počelo da raste, onda sam posle. Imao sam čak od njih ponuda, oni su hteli da ulože, znači da me upoznaš čovjekom koji će mi odobriti kredit, ne znam da otvorim centar za njih. I gde, opet sam rekao, znači moj prihod je mogao da ode odavde, do ovde, jel za par meseci, su oni svi zajedni, svi će da ode. Ali sam ja razmišljao, ako to uradim, ja sam zatvoren u toj i tu sam. Ja nikad nisam teo sebi ovo da uradim, nego ja sam teo da imam više na neku globalnu skalu, jel, u nekoj budućnosti. I onda sam odbio to i polako sam od njih se odvojio i počeo generalno po Torontu i šire da širim kompanije i to je išlo super, evo sad dok korona nije udarila. A kaži mi, kad si krenuo da radiš, to me sad zanimalo, pričali smo uvek o tome da kako si išao ka tom cilju, kako si razvio biznis korak po korak i pričao si mi za tu jevrejsku policiju kad smo se videli, ali me zanima, jesi morao odmah da otvoriš firmu ili si radio kao freelancer, kako je to tamo definisano? Ja sam radio maltene uvek kao freelancer, evo, mislim, sad ću nešto kažem što nisam rekao, znači ja nisam čekni, ja sam upisao kurs za trenere, ali to kao, to ti kažem, moraš da dobiješ, moraš da imaš dozvolu za to, moraš da imaš, jel, sve te stvari koje kao, da ja to nikad nisam fermao, znaš, ja sam rekao, vidi ovako, ja znam kako posao da radim, ne trebaš mi da mi ti daš diplomu, da mi kažeš da znam kako treba da ga radim.
ne kažem da je to možda neki balkanski mentalitet, da. Mentalitet što vidi, ja kažem, naši ljudi su jako snalažljivi, mi se ovdje snađi, to je, u tome se radi. Ja sam rekao, vidio, ako da sam to uradio, pa to te odvuče na 100 strane, ja sam ostao tu gde sam i gurao sam to što mi treba i na kraju sve ispalo kako treba. Znači, u suštini ti si sam napravio jedan održivi biznis, od kog si ti, jesi imao ti social security number, jesi imao te sve stvari koje su pratile te... Poslao sam, imam svako social security number, to je lični, ali imao sam, posle sam otvorio firmu i dobio sam taj, jel? Taj kao, da, je li to biznis ili kako da već... Master ide? Business license se to zove, da, uglavnom... ali vidi, to nema to nikad, to su stvari koje za mene lično, ja sam uvijek rekao, nisu potrebne. Ali vidi, ja kad radim s tobom, jako tebe, da li tebe zanima šta kaže ovaj, onaj, onaj. Vidi, ako ja tebe treniram, ako je tvoj cilj da skineš 10 kila, ja sam tebi skinuo 10, tebe ne interesuje ništa drugo. Razumiješ, to sam, uvijek sam išao na tu psihologiju kod tih ljudi s kim radim i kako radim. I vidi, za mene je to išlo, ne kažem, ne dajem savjetnika kada treba da se tako radi ili... Ali za mene to... Dobro, pričamo o tome kako si ti stigao do toga. Sad si pomenuo koronu, pa me sad zanima, ok, kako je to uticalo? Došao je mart ili kad je kod vas krenuo lockdown? Ja ne znam sad, to je malo drugačije bilo. Isto, tako negdje oko marta je bilo, da li početno. Ja, zanimljivo, pošto ja sam bukvalno tu na kraju, ja sam bio u Houstonu. Isto nešto poslovno i skoro da sam se, pošto su to sve zatvorili, to negdje tako oko marta, znači bukvalno sam na ivici se vratio nazad. Znači, to nas je sve ono zateklo kao. I da sam onda počeo, ok, što se konkretno mog biznisa tiče, ok, šta ćemo sad, jel? I tu je isto jako vrlo bitno s ljudi da prihvate situacije, znaš, sad sam ja mogao da sedim i da kažem, vidi ovako, šta ću sada, ili da se bacim u neke druge stvari, nešto drugo, da počnem gdje sam mogao isto te svoje prednosti u to u čemu sam dobar da iskoristim i da nešto stvorim. Ali da, oko marta je krenulo, ja sam htio da otvorim online da se radi trening i ne znam šta, uglavnom sam na kraju kad sam uradio statistike, kad ti kažeš 95% biznisa, to je generalno, ne znam da li kod nas, ali ovdje pukne u prvih 5 godina. Meni je kompanija bilo oko 3 i još mi sad ovo se desilo, šta se desilo i bilo ono, ok, hoćemo da otvaramo i trebao sam da uložim skoro oko 100.000, ali ja sam i dao nekih 30-40.000 na neke reklame i ne znam šta, i trebalo je tu sad još da se prave te aplikacije i to da bi na kraju izašlo jako mnogo. I to treba imati sposobnost, znati kad treba da se zaustaviš, jer ako imam 95% šanse da bi nešto pukne, pogotovo vreme se menja, u tom smo sada na nekom procepu, jel? Da li ću sada da guram ovo što sam gurao po svaku cenu, ili ću kaži, vidi, ako će 95% da puknem, neću da ulažim još 100.000 u neki posao koji ću vjerovatno, znači, i to ono, znači, imati sposobnost da se povuče ili da se ugasi auto, jel, kad treba se ugasi. Da, jasno. A nisi, znači, dalje ulagao, biznis je stao ili je on i dalje postojao, ali u nekom ograničenom... Generalno je stalo. Imali smo, u tom periodu kad je tek počelo, stalo je kompletno. Znači, nisu ono panika i šta ja znam. Ali država imala neke mere da vas pomogne, vas koji ste freelancer ili ste imali neku pomoć? Imalo, davali su, znači to se zvao, nije bitno kako će zvao, davali su oko 2000 dolara mesečno, znači sad jeste to okej za ljude, znaš, nekima to super palo, jer neki ljudi su pravili manje, znaš, i sad tebi kad neko da 2000 i ne može, ali ti kad praviš, lupam 10, 15, 20, i on ti neko kaže okej, sad ne možeš da radiš to, daćemo ti 2000. Znaš, onda staneš malo pa kaže, ok, čekaj, stani. Stavio sve na Juventus keca. Baš tako. Tako da, stalo i evo, dosadno sam ja rekao, znači to mora da se završi. Znači, prvo što je model taj stari, ja dolazim u kuće i ne znam šta, da ulažem u to, na tu statistiku neću. I da, to je stalo. To znači, to, i, do duše imamo i dan danas, evo, par klijenata koji još uvijek treniraju, tako da je ono, što kaže moj tata, je on, uvijek sam bio majstor na stvari nišćenja. Veliki pozdrav za Gia ovim putem. Da. Da, ali jeste, u pravu si, to se potpuno slažem. A svest samih Kanađana, sad smo malo pre snimanja i pričali, u kom su oni trenutno, što kažeš ti, ova reč mi je omiljena, mindsetu, šta se tamo dešava, jel stvarno ima onih varijanti da te ljudi napadaju na ulici ako ne nosiš masku ili da su svi preterano obazrivi i slično?
Ima, zavisi, kažem, ja mislim da to jako zavisi od toga koliko ljudi gledaju vesti, ja lično ne gledam nikad, jer se pravi se neka slika, zašto se pravi to, nećemo tome, mislim, imaju, jel, da li je, da hoće da uvedu vakcine, da li neće, ja ne volim da pričam nešto što nemam dokaz da je to tako, jel. Uglavnom se propagira se to da je to, ne znam, nijakako opasno. Da je to budalaština, jel se, mislim, 99-98% ljudi to prvo nema. Ovaj koronu i ok, ali se propagira da je to ne znam kako strašno. I da, ima, ja sam da nisam lično desilo da sam otišao, ja mislim da je to Walmart bili, gde mi čovjek prišao i čovjek napravio paniku, znači uđem bez maske, znaš, ono radim kako radim. Što sam ja uvijek, ono, vidi, nosi ako ti se nosi, znaš, ja, ali uglavnom, priđe mi čovjek i počne ono da se svađa sa mnom, počne se napravio scenu u radnji. Znaš, gdje su oni ljudi na kraju meni prišli kao, znaš, ono, može da nosiš, moraš, ono, rekao, ok, znaš. Ali i čuo sam isto priče da ima, ono, da li u autobusima, da li onda ljudi prilaze i sad zavisi koliko su ih ispravili, jel? Da, dosta snimaka sam vidio u Americi da su ljudi, recimo, udarali druge ljude, napadali, fizički nasrtali, da je to, kod nas su isto obavezne maske, ali ni blizu nije taj takav raspon, ovaj, eskalacije nasilja ili nekog to kao da kažem ovaj, fizičkog kontakta s nekim ko recimo ne poštuje mere nošenja maski. Dakle, mediji tamo je li tako, imaju neku poruku koju šalju svima, a to je da je to izuzetno opasan virus i da maske i sve te mere prevencije moraju da se poštuju. Jasno, znači da to je... Nije došlo još da te mere mora napolje se nosi, mislim ja vidim 100 puta vozim, znaš, ono, i vidiš čovjek u kolima sam sedi, nosi masku, znaš, ide napolje, šeta, nosi masku, to je to, kažem, znači zavisi u kojoj skali, onda imaš opet s druge strane ljude koje se, znaš, shvataju u stvari šta je to, jel ne trebaš, vidi ovako, moja filozofija je da znam ja šta oni govori, jel ti treba da, znači, ok, egoista si, misliš na sebe, prenećeš ne znam kome, ja sam rekao, vidi, ok, otvorite mere, daj ljudima opciju da, ako si već napravio to toliko opasno, ne znam šta, daj ljudima opciju da se zaštite, daj im, uvedi neke mere gde mogu da prežive, sve to stoji, ali vidi, ako za ljude koji ne žele, znači, ako, moj deda, na primjer, jel, on je rekao, nemojte sada, ovdje se čovjek, znaš, presekao se, jel, to je sada, da, znači, kao puše se pluća, kaže, to kamen se pretvara. Kaos. I on je rekao, nemoj da dolazite sad, znači ok, nek se oni zaštite. Vi ovako, nemoj mene da štitiš, znači daj mi peticiju, daj mi formu da potpišem da ako se razbolim neću ići u bolnicu i za mene nema mesta ako su ti bitne pune bolnice. Ali nemoj da mi kažeš da moram to i da ti mene spašavaš od ne znam čega. Znači daj opciju ljudima, nek se spase sami jel, i nek preuzimaju mere, ali treba ljudima da daš, pogotovo da u Kanadi pričaju neka demokratija i ne znam još šta. Biće u ruke i udri. da, to je ono kao da rezimiramo kao čitava situacija. Kao. Ti si samo deo kapitalističkom mehanizmu. Da. Znači, tamo je takva situacija. Kaži mi, sad kako su ljudi sad počeli da gube neke vrste posla koje ne mogu više da se rade, smanjio se i pokretljivost ljudi se smanjila i slično. Da li vi imate tamo problem sa tim shop molovima ili se krenulo online? Ili imaš sad negde neki upliv u neki online biznis koji je sad aktualan, recimo, u Kanadi? Reći ću ti šta ja radim, ali što se tiče tih, pomenuo si te, znači, supermarketi, to kako se stvari, kako se utiče, kako uticalo na biznis generalno u Kanadi, da, prva stvar što je, znači, nisam tačno siguran koliko je statistika, ali znači, rejt samoubistva se povećao za, ne znam, koliko, 30-40%. Znači, nešto nemamo, zato što je ono što sam ti pričao, znaš, ovde, jer su ljudi pukli, znaš, to što sam rekao, nisu navikli tu ruku koja ih drži, sad ta ruka kaže, ok, vidi, nešto me zasvrbilo i sad te ruke, više nemao, ne znam zašto se uhvati, razumeš, i popucaj, nema gde, ono je navikao, znaš, ja ustanem, rutina, radim taj posao, i to je sad sam ti rekao, vidi, ako sad taj posao ne možeš više da radiš, zato što se nama, eto, zbog ovog ne može, i ljudi počne da pucaju. Šta se sad dešava konkretno, što je zanimljivo, što je, mislim, sad počne ljudi da se bune, znači imaš te što se plaši, imaš ove sad što se bune, ti imaš veliki, veliki supermarket tipa Walmart, Target, jel, su otvoreni, to je smije, ali to su kao, znaš, koja im je razlog, ne znam, i tu smije ljudi.
I gdje ti imaš liniju po 200-300 ljudi, razumeš i unutra koliko ih uđe, gdje se pakuju. I sad tu korona nema, jel uvijek ja govorim, jel u Walmartu korone nema. Znači isto koji kod nas kad su radili, da, tržni centri, tu kao svi nosimo maske, poštujemo mere, tržni centri rade neko vrijeme i onda svi oni kao zatvaraju, ali ove male radnje, mali biznisi u stvari stradavaju, jel tako? Da, to se upravo dešava, gdje se sad, znaš, ono, ti otvoriš Walmart, a zatvorio si sad, evo, baš je bilo na vestima pre neki dan, na internetu sam video, da je čovjek, ono, proda igračke, to za, i sad je pre Božić, nima tu 50% profita, ime sada, znaš. U ovom momentu, su, da. Počeli su da otvaraju neki ljudi i sad ih udaraju po džepu, da je tipična stvar, te odmah po džepu udare, znači 30-40.000 dolara je kazna, ako se protiviš tome. Gdje oni imaju apsolutno ok argumenti, ali kako si ti otvorio Walmart, on je sa 200 ljudi unutra i tamo smeš da ideš da pazariš, isto stvar što ćeš kupiti ovdje, a mene si zatvorio ovdje gdje će ući 5 ljudi u radnju od 1000 ovih skvenih fita ili tako. Da, rekli su stvari da se pravi ta neka monopolizacija tržišta, recimo, kažu da je Amazon u ovoj, ovoj krizi na online prodajama zaradio neke basnoslovne milijarde. I da je Bezos... Amazon na berzi je... Da, bukvalno, oni skočili pa gazda, jel, vlasnik Amazona, on je sada najbogatiji na svijetu, on je moje 170 milijardi dolara, mislim. Da. No, kad je mogao ženu da iskešira za razvod, kao, evo ti 40 milijardi i kao da te ne vidi. Žeduje, da. Četvrta, peta na svetu kao najbogatije. Upravo. Pa da, viže, to je, sad ja kažem, ja ne volim da ulazim puno, to znaš, no, sad ljudi tu teoretično, ja kažem, kad god neko počne pričati, ma pametiš mučka što ne znaš, znaš, ono, ja sad ljudi tu Bill Gates, ovo, pa ovaj, ono, pa čekaj, jesi ti sam s Bill Gatesom jesi porazgovarala? Jesi ti sigurno? Znači, nema da širiš neke priče, ali generalno da nešto veće iza toga stoji, sigurno sam. Svakako, da. Da, neću, znaš, ono, da se bahćem time, znaš, fazon je, i to je ono generalno, gdje bi više volio da se obratimo pažnju to, gdje, kako ljudi razmišljaju, znaš, možeš, vrlo, vrlo bitno svoj neki sistem da praviš i svoj sve da kreiraš i da budeš, znači, najvažnija stvar je imati tu sposobnost da se adaptiraš na situaciju, kakva god da je. Jer jedna vrata kad se zatvore, pet novih se otvore, sad je razlika među ljudi koji će sede i da gledaju ta jedna vrata što se zatvorili da kažu tu mi je sve, ili ćeš se okrenuti i reći pa vidi ima još pet novih šta mogu da ovdje stvoriti. Znaš. E to je sad vidimo tu isplivavanje. Ali sam si pomenuo sad taj u stvari mindset njihov. Oni su tako koncipirani da oni stalno imaju neku rutinu koju poštuju. I sada je to ono neka varijanta i mi s toga ne možemo, mi ne možemo dalje od toga. Tako da ti si dobro rekao, oni su sad izgubili tu neku rutinu i sad moraju sami da se snalaze. Znači, onaj ko hoće u Kanadi, kao što si recimo ti radio, može da ne poštuje sistem kao sistem i može da se snalazi dalje, jel tako? Jasno. Možeš vidi, ja lično imam mišljenje da je to... Bilo gdje na svetu, evo ja ću sad reći jednu stvar, što ljudi, znaš, oni stvarno gledaju negdje da pobegnu, znaš, oni gledaju da pobegnu negdje napolje, da izađu negdje tamo, će negdje će tamo biti bolje. Prva i osnovna stvar što ja kažem, ljudi, morate da shvatite da prvo moraš da znaš šta hoćeš od života, ko si i šta hoćeš. Jako veliki problem kao populacija ima što znači, kad prolaziš kroz taj školski sistem dok odrastaš roditelja, oni ti slažu stvari, ja kažem ti si ovdje, a ovdje ti je naslagano 100 stvari nekih verovanja i nekih kao, znaš, pravila i sve što ti kao treba da se pridržavaš. I ti u stvari ne slušaš, ne znaš ko si. Prođeš kroz život, ja kažem imaš ljudi koji će 60 godina, oni su još deca. Oni ne znaju ko su i šta hoće, razumeš? Da. E sad, pričaš, da li je to u Kanada, da li je to Srbija ili Madagaskar, ja mislim, znači to je svuda isto. Ja sistem generalno ne propagira da se tu samo spoznam. I sad ti hoćeš, znaš, sad sediš ovako u Srbiji i kaže, ja mi sada idem u Kanadu. Zašto? A pa kao u Kanadi će biti bolje. Pa čekaj, brate, šta će biti bolje? Šta tražiš od života? Šta hoćeš više para? I znaš ti koliko je skupno prema životu? Znači, ljudi idu totalno nekim... ne znam šta hoće, a hoće nešto dobiti. Kao kad bi ti dao primjer sada, ti kažeš, ja hoću ja putujem. No dobro, ajde, idemo, putujemo. Pa čekaj. A pre toga nisi nikad seo i kažeš, ok, vidi, ja, šta voliš? Ja volim da idem, volim more, volim planinu, volim ono. I sad ti putuješ. I sad si ti stigao negdje. I sad si stigao tu negdje i kažeš, i sad sediš u šumi i kažeš, pa čekaj, ja sam teo more. Ja razumeš? Ili ono, sediš kao, pa ne znaš šta ću sad. E, to se ljudima dešava i zato ljudi popucaju. Jer generalno nikad ne polaze odavde i šta hoće.
Razumeš, ne sedu sami sam da razmisle šta hoćeš od života. Nego nešto guraj, znaš, sve tamo negde bolje. Znaš, ono uvijek je, kako kažu, trava zelenija s druge strane dok ne dođeš s druge strane. Da, to je ono kao, svi, niko nije znao gde će, ali G je jedini znao i otišao je na Kubu. On je od početka govorio, otići ću na Kubu i otišao na Kubu i to je to. Ej, znaš šta sad priča, sad mu je najbolje ko će dopasiti. E, sad, to kad bude došao, to ćemo da odemo, mislim, svakako će biti haos. Pošto ću njega češće da vidim nego tebe, onda se navikao na to. Ali super, da, totalno se slažem s tobom. Znači, a kaži mi sad kako društveni život, oni su jako zanimljivi, vi ste se družili po molovima u Kanadi, kad smo već kod pasenta, kod ribljih restorana i šarana u pivu. I delovinu. Znaš šta je kod Kanade zanimljivo? Ovdje je što jako ih je puno, sa sve strane sveta dolazi. Znaš, i sad svako ima neku svoju, svako donese. U stvari ja kažem u Kanadi, nama je Kanadija. Kanada u stvari jedna mešavina svih kultura okusa svetskih, znači u jednom mjestu. Da. Znači ti Kanadu nemaš ko kulturu, to sam rekao. Znači oni sve primaju i sve može. Što se tiče tih, znači ako si, nemaš neka pravila koja možeš da poštuješ, razumiješ. I da, nema, ovaj, da li si pomolao, da se sad to zavisi od čovjeka, znaš, ja lično volim da odem, da putujem, da budem na polju, da budem pored vode i to, znači volim tu neku jednostavnu zezanciju, i onda imaš drugu stranu, jel, noćni život i te... Da, jasno. Da, tako da nemaš neki standard konkretno, to se radi. To je zanimljivo, znaš, kad neko hoće pitati, znaš, kako je u Kanadi, pa znaš, ono, gledaj malo kako u Indiji, kako u Srbiji, kako je ono, kako je to sve spojio zajedno, je tako nekako. To je ta varijanta, da, svi imate svoje i kao, svi se to multi tolerišete, ono, kao. E, da, tako nekako, bukvalno. Da, ti si sada prešao u real estate, je li tako? To je Ja sada trenutno radim, ja mislim se to kaže kod nas na berzi. Znači... Aha, radiš Forex ili? Ne, stocks. Ove, deonice američke kompanije, jel? Ovaj, i to mi super ide, to je ono tipa toga, jel? Znači, desilo šta se desilo, okej, šta ću sad, da mogu da iskoristim taj svoj neki... te prednosti što imam i ovo je ono jedna od tih stvari gde mogu. A što se tiče real estate, da, to mi je sada, znači, ja već pregovaram, znači, sada, u toku sad sledeće godine, gledam da uložim, znači, u prvu kuću i da odatle krenem da gradim to. Jel, ovdje, koliko god ti da si na bežu, koliko god da ja imam ti statistike i to što pratim, koliko god to sigurno, moraš rasporediti kapital na više strana da bi mogao, jel, da prvo da bude sigurno, a drugo da se uvećava, jel. Tako da... E, si imao neki početni ulog od ovog prvog posla koji si radio ili si krenuo od neke nule? Pa vidi, konkretno, evo, ja što radim, trebalo ti je 2000 dolara da kreneš, tako da to nije puno. Ja sam imao malo više sa druge strane, jel, iz prvog posla. Ali, da, uglavnom tako krenulo, da, ako neko je zainteresovan, nešto, znači da, treba oko 2000 da se počne, možda baš od nule, ali meni lično kažem, vrlo je bitno da se bilo gdje da se moraš da rasprostaviš taj kapital na više strana da bi moglo nešto se stvori na većoj skali. Da, znači faktički ti ćeš raditi ovo kao neko prelazno zanimanje dok ne pređeš u real estate, ili tako? Zanimljivo je, zašto vidi ovako, ja sam analitičar, ja volim te statistike, ja sam... Da, ti su NBA opterećeni statistikama. Oni se bave time ko je kad skočio, ko je kad ispružio ruku, koliki je raspon ruku nekog košarkaša. Da, oni su baš opterećeni statistikama. Da. To su meni, da, imaš sad jasno na sobstvene tima, to su generalno malo po meni glupe statistike koje ne dovode ni do kog nekog zaključka. Gdje ti, na primjer, na berzi, kad pratiš te statistike, ti tačno možeš da znaš otprilike koliko šanci ima da će ovo i ono da se desi, gdje ti možda jako lepo da profitiraš, jel, na ovaj... Da. Na maltene na dnevnoj bazi, tako da što kažeš, da li će se prebaciti, prebaći se sigurno, ali ne, ono, mislim da neću nikad prestati ovo da radim, jer ovo stvarno možda bude jako Da, perspektivno, kod nas sad se Forex pojavio i gomila nekih ljudi se pojavila, neki rade ozbiljno, neki su prevaranti, neki su u nekoj, čak si dropshipping pojavio, to sam imao, ono što sam ti pričao, neki ja kratak izlet, nisam nešto slavno prošao, jel? Kako ti to je? Da, ali pojavljaju se tako sad već neki online poslovi, vidim sad i online coaching, mentorstvo, treninzi, čak i online bioskop postoji, to vjerojatno u Kanadi već ima odavno.
vidim da su mnoge platforme, Netflix, Amazon, ne znam, Rakuten i ne znam tako, Roku ili neke tako stvari, napredovali, HBO ili ne znam šta. Tako da, zanimalo me u stvari kakva je tamo u Kanadi trenutno atmosfera. Da li vi nazirete kraj pandemije tamo na proleće ili se priča o nekom tako pasivnom lockdownu koji će tako trajati s vremena na vreme? Trenutno se ne priča, znači trenutno je, znaš kako oni ovdje rade? Što je dobro, koliko je loše. Da. Idu na nekoj mjesečnoj bazi, znači ne kaže ti on sad ćemo staviti lockdown na 3 mjeseca, nego kao na mjesec dana. Znači ako se mjesec dana onda ga produži, pa ga onda produži, pa ga produži. Ali generalno vidio, ako moje neko, ja sad ovo lično mišljenje, opet dokaz, nemam lično mišljenje, znači pričalo se od početka da će, ja mislim da ta cijela korona, cijela ta priča, znači to je napravljeno još pre nego što je izašlo. Ja? I uvijek se pričalo od početka, znači taj talas 1, talas 2 na zimu. I to se tačno znači desilo. Talas 1, oči kao nešto otvorili na neki koliko mjesec i pol dana. I kao talas 2, o kom su pričali još pre talasa 1, razumiješ? I sad smo sad u tom talasu 2. Nije se ništa pričalo ni tad, niti se priča o nekom trećem ili naodno. Sad se priča o vakcini. Tako da mislim da će posle ovoga to da se A kakav je odnos javnosti prema vakcini? Hoće se ljudi vakcinisati ili postoji neki antivaks pokret koji kao ne želi ništa? Podeljeno je dosta, ima trenutno je sada bar u Kanadi je, možeš da biraš da li hoćeš da li neće, znači nije, ne moraš, to je javljeno. E sad, šta će biti, ja sam rekao, vidi, ja vakcinu neću primiti. I sad, kažem, generalno ljudi su podeljeni, znači imaš oni što kažu, nema šanse, znaš, imaš oni što znaš kao moraš, a imaš oni što su kao ne znaš, pa baš ako mora. Da. I kod vas je onda da, slična situacija tu, tako je. A pričali smo i pre ovoga, koja je tvoja poruka, pošto ti si mlad momak, još si kažem na početku, koja je tvoja poruka za neku ekipu nekih omladinaca koji bi možda se otisnuli put Kanade, put Amerike ili generalno inostranstva? Je li imaš neki savjet da daš nekom, ajmo konkretno za Kanadu, da obratimo pažnju, da vidimo? Evo, reći ću ti vidio, znači, što neće vratno biti, a moram ljudi da razumeju, znači, to je ono što sam malo prepomenuo, znači, pre svega, pre nego što bilo gde izađeš, ili bilo koji sreće okreneš da tražiš tamo negde ili bilo gde, znači, samo spoznaje šta hoćeš od života, znači, da li, možda to što tražiš, možda će ti u Srbiji biti bolje nego u Kanadi. I razumeš, znači, svaki čovjek je različit, stepen uspeha se ne meri samo u novcu, znači, imaš, zavisi šta ljudi hoće od života. Nemoj da ideš tamo negdje i da negdje nešto guraš i da nešto, a da prije toga ne znaš konkretno šta hoćeš. Razumiješ, to meni neki, što mislim da konkretno omladina ima veliki problem, da znaš, stalno trči tamo negdje, znaš, i stalno ono, sve je tamo negdje bolje, a prije svega ne zna konkretno šta hoće od života i šta hoće od sebe. Znaš, i onda dođe tamo da popuca, jel vidi, to nije ono što sam očekio, znači, što ja kažem, sve snove i sve ciljeve kad ostvariš, i kad nisi ispunjen na kraju, vidi ovako, znači, uspjeh bez ispunjenja ti je najveća propast. Znači, ako ja hoću, ne znam šta od života, nisam sigurno da to hoću, nego tamo nešto guram i dođem na taj neki vrh i shvatim da na tom vrhu više nisam zadovoljan, a dalje nema. E to je to gdje ljudi popucaju. To ti ono generalno kaže, pa čekaj, što je ovo, ne znam, neki rocker, neki per, sve je imao u životu. Znaš, sve je imao sve, a nije imao ništa. Ili se popao na vrh i shvatio da tu nema, a nema dalje gdje. To je najgore u životu gdje može doći. Zato savjet je, razmisli dobro, sedi, shvati sam sebi šta hoćeš i onda vidi da li ti država to pruža, da li trebaš negdje da ideš, da možeš preko inter, konkretno ljudi zbog para. Ljudi, najviše para i sad pogotovo u ovoj eri gdje smo preko interneta. Znači ne moraš da ideš iz Srbije da bi išao ovdje da bi ne znam šta stvorio ako ideš putem novca. Ja. Tako da kažem, vidi koji ti je motiv. Ako ti motiv samo novac, nemoj da dođeš. Znači, sedi na kompjuter, imaš to stvari što možeš da naučiš. Ima milion sad, isto samo se još povećava, znači stvari što možeš da uradiš da bi nešto stvorio, pogotovo u državi u kojoj si, znači, cena življenja, jel?
mnogo niže nego ovdje. Znači, mogu ti išao ostati, ako ćeš ti imati pare, nemoj ni da dolaziš. Znači, ljudi, čuli ste Marija, otvorite svi OnlyFans akaunte i idemo dalje. Šala mala. Literatura koju trenutno čitaš i neki film da preporučiš za kraj ovog sjajnog razgovora? Sad, evo, sad ću da ti kažem konkretno šta čitam. Uvijek si inače imao neke dobre knjige koje si meni preporučio, ja sam ih i čitao, da li audiobook, može i u formi audiobooka ako imaš, i to je super. Evo, ja ću, sad, ima, čekaj, evo, u sjajno. Evo, dvije knjige. Evo, gledajte, nije znači, reklama, znači... Nije reklama, znači ovo su dvije knjige, ovo su na našem, znači ja sam ih pročitao ovdje, ovo sam od strica dobio, ja sam prvo pročitao pa sam dobio, znači počni sa Zašto, Simon Sinek, i Nađi svoje zašto. Znači to su dvije knjige koje su jako meni iskreno pomogle da nađem neku svoju viziju i nešto, znaš, to svoje zašto. Tako da, eto. Jasno, znači Božo je slao knjige odavde, da znamo. Možete njega da zovete. Da, možete njega da vam kaže gde. Stavit ću u opis linka, odnosno u description ću staviti link, pa ljudi ako budu baš hteli mogu da pogledaju. Dakle, da rezimiramo, tebi novac nije više, da kažemo, prioritet, negde si već ishvatio da nisi zadovoljan samo ako si fokusiran na kapital. Koji su ti dalji planovi? Samo malo ispratiti, znači meni novac, konkretno ja ga vidim, moja lično mišljenje kako ja gledam je problem koji treba rešiti. Znači on za meni nam presudio nego problem, jer ti ja ono što stvarno hoćeš od života mnogo, znači nemoj nikad da radiš nešto za novac, razumeš? Jer ti ako radiš nešto za novac, nikad neće biti ispunjen. Znači to je prvo pravilo. Problem koji treba rešiti, ok, uradit ću to, rešit ću ga. Ja gledam lično da ga sistematizujem, ja ne moram svoje vreme puno ulažem. I to kad se reši, onda idem dalje ono što u stvari isto stvarno meni ispunja, gdje ja ne moram da radim. Naprimjer, evo, sedim s tobom i pričam ovdje. Znači, ja nisam plaćen da se imam da pričam, razumeš? I recimo da je to što volim da radim. A možda i jeste. A možda i jesam. Ali u tome i poenta, znaš, da ono što voliš da radiš, da ne utiče novac na to. Tako da, to se reši i onda nastavimo. Izvini, samo šta je drugi deo pitanja bio? Pa bio je, koji su ti dalji planovi? Dakle, ili imaš nešto u budućnosti da razviješ dalje ili nećeš da pričaš o tim planovima da se možda ni djelove? Ne, ja nemam problem nikakav. Nemam što je problem. Knjiga, otvorena knjiga. Ne, radim ovo sad što radim, da gledam, znači ući ću u real estate i odatle, sad kažem, kakve mogućnosti budu dolazili. Kad pređeš ta neki stepen tih financija, onda više ne guraš ti za posao, nego posao sam dolazi tebi. Tako da, od tada, znači za sad to su kratkoročne staze, to na dugu stazu ja gledam, znači da generalno ovaj mental sklop o kojem sad pričamo, društveni promeni koliko mogu, jel? Što ja kažem, ako mogu, ne mogu da izgradim ceo put, mogu prvi korak da izgradim za ljude, da ovo upravo čemu pričam, znači nađi svoje zašto, počni odatle i onda neku svoju priču da furaš. Znači to je moj glavni cilj. A što se tiče kratkoročnih, ovo sva što radim, u real estate pa ćemo vidjeti. Sjajno. Kaži mi još za kraj, kad ćeš se ženiti? Imaš neko. to ćeš staviti kad dođeš, da. Spremit ćemo kandidatkinje, napravit ćemo reality, dečku iz Kanadu, da. Evo, to je to. Pa ne, nemam planove trenutno, zato ja sam više, ja kažem, imaš ljude koji... Zavisno šta ti ispunjava, meni lično ispunjava to sa što o čemu pričamo, znači tu neku priču guram, tako da ne razmišljam, opet znaš kako kažu stari, nikad to ti samo desi. Tako da, to se jednostavno, da, jest. Ljudi, bilo je ovo sve za ovu epizodu Biblioteke likova, ja vam se zahvaljujem, se i tebi, Mario, na gostovanju. Mi se gledamo u nekoj od sledećih emisija. Ukoliko imate pitanja za Marija ili nešto, možemo organizovati neki od Q&A-eva, pa će se on uključiti u nekom momentu da vam odgovori na vaša pitanja. To uvijek možemo organizovati, tako da kada god imamo gosta, nije zgorek da nam pošaljete u DM neka pitanja i da ih mi kasnije i postavimo u nekoj novoj emisiji, u nekom novom gostovanju. Ja te još jednom pozdravljam, pozdravljam kod kuće i čujemo se. Bila je još jedna emisija Biblioteke likova. Pozdrav!